Ovih dana, gospodine Stankoviću, bili ste na jednom renomiranom takmičenju u Grčkoj. Da. Opet ste u vrhu i ono što slobodno mogu da kažem, na bilo kom skupu gde se radi o hrani, ugostiteljstvu i tako dalje, ime vaše je opet, kažem, jako prisutno i u samom vrhu, s obzirom da ste prepoznatljivi. Evo da kažemo sada o čemu se zapravo sada radi i vidimo tu su medalje, priznanja koje ste osvojili. Da, evo, upravo noća sam se vratio sa takmičenja iz Grčke, bili smo na ostrvo Zakintos, 8 dana gde smo proveli onako žestoku borbu, ili bilo nekdo oko 27-8 zemalja. Bili su jedni učesnici u Nišu pre 20-ak dana kada je bilo takmičenje, tako da sam pozvan s njihove strane da učestvujem i kod njih, da se kod njih pokažem na njihovom podneblju, na njihovoj teritoriji, sa njihovim namirnicama, tako da ovog puta nisam nosio namirnice, dobio sam od njih, da se pokažem da li mogu od toga da napravim pobedu kao što je bila u Nišu, u Beogradu i na mnogim drugim mestima, jer sam širom poznat po Srbiji, bivšoj SFRJ, inostranstvu i Pirotu. E sad da kažemo, takmičenje međunarodno, veliki broj zemalja, da. Veliki broj učesnika, veliki broj kulinara, ljudi od struke. Da. Koje ste mesto vi osvojili? Pa dobio sam 2 medalje, ja jednu, supruga jednu, znači dobili smo 2 diplome, bili smo da pozvani tamo isto na njihovoj televiziji, ima nas u njihovim novinama, evo možete da pogledate, prikazat ću jedan snimak, ako se dobro vidi. Da. Evo, tu sam opet u tim njihovim novinama. E sad, ono što je zanimljivo, vi ste spremali od namirnica koje su tipične za to podneblje, za podneblje Grčko. Da, za njihovo podneblje, da. Kako ste se tu snašli? Pa tu se spremala, znači, ona moderna kuhinja za koju mi nismo baš, bog zna kakvi obožavaoci, to je, znači, parče mesa veličine malo većeg dugmeta sa ukrasima okolo od povrća, soseva i tako. Međutim, zadnjeg dana smo ja i supruga pripremali roštilj za 700 gostiju. Znači, umeli su lepo to da organizuju na jednom lepom, divnom proplanku gde se nalazi jedna velika vinarija i njihov restoran. Tu je došao kombi sa svom opremom, znači za 2 sata su postavili 700 tih stolica, stolova, šank, muzičari su odradili svoje, postavili binu, dali su jedan veliki, bogat program kome smo, znači, uživali gledajući i slušajući njihovu muziku i pripremajući roštilj za 700 njih. Vi ste pripremali sami sa svojom ekipom, odnosno suprugom, za toliko ljudi. Da, 700 ljudi. Šta ste se spremili? Pa tu se spremala kobasica, znači batak, pileći, pileće belo meso, pileći ražnić, pljeskavicu sam pravio od piletine, uštipak od mesa, tako da je bio vrat isečen na komadiće, pa smo pravili kao neke ražniće sa povrćem, između njih ide crni luk, krastavac, pa negde i parče slanine da bi ga malo obogatilo. I to je bilo, malo u početku su sa nekom nepoverljivošću počeli da, znači 5 sati pre početka tog nastupa, da bude ajde. Kajem ne. Polako. Počinjem da pečem kad gosti počnu dolaze, ne. I onda koji drugi kuvari koji su poznati, govorili su mi kako su oni to spremali, od rano jutro u 5 počnu da bi stigli da spreme to u 7 sati kad krene večera. Ja vi ste sam počeli da, neposredno pre dolaska gostiju. I? Dobio sam 2 velike njihove skare, oni to drugačije to rade, oni rade na živom plamenu, međutim ja to nisam prihvatio, lepo sam raspalio skaru, sipao 4 džaka ćumura, jedva pronašao lopatu, jer Grci neće, engleski ne prihvataju, grčki mi ne znamo, jedva smo se snašli, pa smo obišli celu vinariju i uzeli jednu njihovu prohromsku lopatu, što im služi tamo za bacanje onog grožđa i tako, i tom lopatom lepo utapkali žar, nasuo pepel iz njihovog roštilja koji ugašen odavno, i kad sam krenuo da pečem, to je bilo oduševljenje. To se svi skupili da vide toliki roštilj. Znači, u podmo su mi utekli i naši iz udruženja. Sam ja preko Niškog udruženja još. Njih 3 i vozač koji nas je vozio i onda bi šta mogli da... Jer bi bio neki vetar, dim na sve strane u oči. Dakle, gosti su mogli da jedu da očekuju da pripremaju, da gledaju dok se priprema novi roštilj. Da su više možda smetali tim njihovim fotoaparatima, kamerama, mobilnim telefonima, slikanjem, da vide tako da se to uradi. I jesu bili zadovoljni? Prezadovoljni. Znači, to je trajalo noćas do 2 sata
znači taj program i bogato jelo i piće. Znači svi su prilazili da nas čestitaju, da se slika, slikao sam se sigurno s 1000 njih koji su došli tamo da prisustvuju i da... Sve čestitke sa naše strane. Hvala.